Evo nas ponovo u studiju, rekoh ja, imat ćemo još jednog gosta. Sa nama je i Dejan Vasić. Dejan je takođe fudbaler. U poslednje vreme se samo fokusirao na mali fudbal i deo je ekipe Elite Inoxa, koja već godinama unazad nastupa na našem turniru. Uz to je onako Maksim dobar prijatelj, pa ću ja sad da iskoristim ovako malo pitanje, kakav je to Maksa kao prijatelj i kao drug, koliko dugo se poznajete, Dejane? Pre svega, da vam se zahvalim što ste pozvali u emisiju. Da smo kod Nemanje je pre svega jedan čovek i jedna osoba koja, na primjer, nikad u nevolji nije odustao, ne samo prema meni, prema ostalim drugarima, tako da uvek se interesuje za nas, interesuje šta mi radimo, kako smo, tako da pre svega Nemanja, kad smo kod toga, čovjek se pokazuje u nevolji kakav je, ne u dobru. Tako da, posle finala svjetskog prvenstva on je ostao isti, uopšte se nije promenio. Od malih nogu pa do sada uvek je ostao isti i nema nameru da se menja, ni mi oko njega. Tako da, funkcionišemo na jednom zaista super nivou. Predugo smo drugari, tako da ne samo mi, zajedno kod Elite Inox ekipe, svi smo kao jedno, eto, tako funkcionišemo, to je jedan veliki uspeh i jedna velika tajna našeg tog uspeha. Funkcionišemo kao jedno, svi smo krivi za pobedu, svi smo krivi za poraz, tako da kažem. E pa sjajno, Nemanja malo se onako oborio glavu, ali to su činjenice. U stvari, veliki ljudi, veliki sportisti su pre svega, kao što sam malo pre rekla, da on je jedan skroman momak i to je svakako odlika samo velikih ljudi.